mladi ljudi u svakom slučaju imaju ideje, ali ideja za početak jeste bitna, ali nije dovoljna da bi se krenulo u neki značajniji posao, ali upravo zato je veliki značaj Privrednog foruma mladih, gde oni mogu da pronađu sve ostalo što im treba i da se konsultuju sa vama kako i na koji način najbolje da započnu svoj posao. Jeste, znači kroz njega bi dobili informacije, mislim ideja je negde da se umreže neki ljudi zajedno i koji su mladi preduzetnici i koji imaju ideju sa tim i da se njima raširi negde slika. Nije ideja da se njima prosto kaže da je preduzetnik, da je u tome spas, da je to nešto najbolje. Mnogi očekuju da kada postanu preduzetnici bit će sami svoje gazde, pa će, jel tako, moći. Prosto ima prosto mnogo izazova. Ima mnogo. Prvi izazov je to što vi morate da se zadužite da biste krenuli u neki posao. I tu kreću strahovi kod mladih ljudi, jel tako? Mnogi mladi ljudi kad krenu oni shvate koliko je odricanje potrebno i onda posle to neko vremena odustaju i prepristaju da odu da radu u neku firmu 8 sati kad završe posao, mirna bačka i milina. Međutim, tu ne postoji nikakva vrsta progresa. Često u privatnim firmama vi ćete biti nećete biti angažovani koliko imate da date vrednosti, često ne možete da napredujete koliko biste vi želeli ako su to neki mali sistemi. S druge strane, pa i u javnom sektoru ne možete vi toliko, plata vam je prosto ista makoliko se vi davali u tom poslu. Tako da negde ti mladi ljudi koji hoće da se bave preduzetništvom, oni su negde posvećeni, znači kontinuiranom razvoju, radu na sebi i tako, i te ljude potrebno je osnažiti, jel tako, ali nećemo ih osnažiti tako što ćemo ih, jel tako, uvoditi u neke iluzije, nego što ćemo im reći kako stvari stoje od starta. Upravo to, nisu svi ni rođeni za preduzetnike, kakve god ideje da imaju, ali na početku treba da se raspitaju i da znaju u stvari kako sve to funkcioniše. Nije to baš sve uvek tako sjajno kao što si rekao, da ćemo svi sutra biti svoje gazde i da ćemo imati uspešne firme za narednih 50 i 100 godina. Mislim, i ideja i sve ostalo mora da bude kvalitetno. Jeste, i evo sad ja neki recept koji mogu da dam nekim mladim ljudima koji sada razmišljaju o tome, sada možda nije trenutak u situaciji ovoj sveopšte, jel tako, krize, ali oni ovaj period mogu da iskoriste o tome da malo bolje razmisle o svojoj ideji. Ja bih im predložio da nikad ne jure novac, nego da jure problem, da prosto pogledaju, da sagledaju šta je to problem koji muči mnoge ljude i onda da osmisle rešenje za njega. I upravo uspešni ljudi kažu da su tako došli do nekog rešenja i prosto plasirali to rešenje, pa je novac, jel tako, došao naknadno i došao sam. Sa druge strane, ako hoćete da se bavite određenom delatnošću, istražite što više o tome. Znači, sada imamo internet, tržište, nađite neka relevantna istraživanja, šta vam kažu, porazgovarajte sa nekim ljudima koji se već bave tim poslom, jer ti ljudi će vam reći realno kako stvari stoje. Možda nam se nekada čini da je to nešto što je za nas i uspešni, da možemo da budemo uspešni, a da je sa druge strane stvar potpuno drugačija. Ti kao neko ko je omladinski radnik, svakako da si stalno u kontaktu sa mladima, koliko mladi zaista kod nas na prvom mestu imaju dobre ideje, a na drugom mestu koliko oni zaista žele da se posvete tome, jer često za mlade slove da neće da rade, da nisu vredni, a koliko je, kako je to u stvari u praksi? Pa mislim, u praksi kada pogledamo, na primjer, evo u mom okruženju, znači moji svi prijatelji, mislim većina prijatelji su preduzetnici, zato što oni prosto u ovom sistemu nisu našli mesto za sebe i onda su odlučili da, jel tako, postanu preduzetnici. Međutim, naravno da je to potrebno veliko strpljenje i to, mislim, da ne pričamo dalje. Što se tiče drugih mladih ljudi, ja lično smatram da mi imamo vredne i sposobne ljude sa mnogo ideja, samo je stvar u tome da li su oni prepoznati u čitavom sistemu, da li im je data neka podrška, da li ih je neko prepoznao, jer mi smo, mislim, novac je sve, mislim, trebalo bi prepoznati, čak i neki preduzetnici bi trebalo da prepoznaju ljude kod njih koji rade, koji imaju preduzetnički duh, pa da nađu način da zadržate ljude kod sebe, jel tako, da ih adekvatno plate, da ih motivišu, tako da moj lični stav jeste da su mladi ljudi vredni. Mislim, jer vrlo, oni prosto, neki bi rekli u nekim delatnostima da ne mogu da nađu radnike i to. Činjenica jeste da oni biraju poslove, ali ja mislim da je i to pametno. Mislim, prosto ne treba dozvoljavati da radite nešto gde ćete biti uslovljavani, smešno plaćeni, ili to, onda bolje da radite za sebe. U svakom slučaju ćete tu platu zaraditi.
naravno, svako ima svoj izbor, a sa druge strane, da li mladi ljudi imaju upravo to strpljenje ili očekuju da će im nešto doći preko noći? Mislim, u svakom slučaju, šta god ljudi razvijali, kakav god posao, mora proći određeni vremenski period i da se za tu firmu i čuje i da oni razvoju taj posao na pravi način. Hoću da vam kažem da je poenta cela, čak i u tom radu, kao i u sprovođenju nekih projekata ili vaših ideja, sve je u strpljenju, ali ne možemo mi sad objasniti tim mladim ljudima da je sve u strpljenju, oni to neće da shvate. Oni su često po prirodi, jel tako, samo jure i hoće sve odmah, ali prosto život ih, situacija, posao ih nauči da ne može tako. Tako da to je prosto neka škola koju mladi čovjek treba da prođe. Znači, on će bolje njega da prođe ako krene nešto sam, pa ako u toj priči propadne, pa će da vidi gde je pogrešio, gde su greške u koracima, pa da će da krene ponovo, pa da će da krene pametnije, pa da će da krene strpljivije. Mislim, i prosto tu je negde, ja mislim da se da je u svemu poenta upravo u toj staloženosti, da nas generalno život uči tom staloženošću.